24. marta sa početkom u 19 časova u kafiću Twist, kragujevačka grupa Star Sinac promoviše svoj prvi album, prvenac pod nazivom The Night. Razgovaramo sa Atomijem, članom benda, koji će nam na samom početku reći kako su uopšte i zamislili promociju, pošto sam čula da će biti totalno nešto drugačije. Ćao, pre svega, što tiče promocije, bit će zanimljiva, vrlo zanimljiva i drugačija od onoga što smo radili do sad. Znači, neće biti klasična svirka, već će biti neka unplugged varijanta koja nije toliko u nekom našem fazonu. Biće tu violine, klavira, ženskih vokala, biće onako neka mala kamerna varijanta i prilika da ljudi čuju naše pesme u nekom drugom svetlu, u isto vreme da čuju šta se u stvari dešava na ovih 40 minuta diska. Eto, konačno vaš prvi album Prvenac, fanovi su sigurno uzbuđeni i jedno čekaju da čuju sve pesme. Joj, i mi smo uzbuđeni, čekali smo disk juče, evo, stigli su prvi primjerci. Dugo smo radili na tome kao što smo najavili, uspeli smo da izguramo tu priču do kraja. Umeđu vremena smo pisali za izdavačku kuću Take It or Leave It Records. Mogu da kažem da smo ponosno izdali za njih jednu od prvih samostalnih, mislim čak i prva samostalna izdavačka kuća u Srbiji, koja je radila imena kao što su Party Breakers, Camel Monteno, Valentino i tako, Lab i Sol, dosta poznatih grupa i izvođača. Tako da smo se mi našli na tom labelu, uslovi su odlični, našli smo odličan prijem kod njih i eto, to vidjet ćemo šta će da se dešava nadalje. Na albumu se nalaze 8 novih pesama, kakve su zapravo ovo pesme i koju bi ti izdvojio? Pa, šta znam, fazom se kreću od gotika do čistog rock'n'rolla, mada mi joj kažem da stvarno može da se zove čistim na klasičnim rock'n'rollom, spakovanim za godinu koju ga sviramo. Ne bih mogao da kažem da imam favorit, ali mislim da je Hollywood Sun izvojena za prvi single, za nju ćemo snimati spot posle Uskrsa, bit će rađen u kvalitetnoj velikoj produkciji u kojoj je rađen i album, tako da eto, očekujte posle promocije spot za pesmu Hollywood Sun koji će biti snimen u Kragujevcu i u BG-u, a o tome ćemo pričamo već spomenuli drugi put. Koliko je zapravo vremenski prošlo od spremanja vašeg novog albuma? Da li je bilo uopšte teško izabrati sve te pesme, odraditi te silne probe? Mi smo radili aktivno i nismo uopšte razmišljali o tome da uđemo u studiju s njim albumom. Neko se to desilo na brzaka, imali smo neke pesme u šteku. Ušli smo i to je bilo nekih 6-7 mjeseci napornog rada. Na kraju sve to isplatilo, nešto smo na ljude kojima se svidilo to što smo radili. I u gradu i van grada, oni su nam pomogli da sve to ostvarimo i eto, spakovali smo to i sad idemo dalje, vidimo šta će se desiti. Kako bi ga ti ocenio? Od 1 do 10? 10, naravno 10. Hvala Ša. Da, mislim, ako mogu da ocenim naš trud, stvarno bi bio 10. Stvarno smo se založili maksimalno za to što se može vidjeti na disku i čuti. Svi ljudi koji su radili sa nama su također dali svoj maksimum, počeši od ljudi koji su snimali samo studiju, pa do ljudi koji su nam radili digital i audio design i sve, tako da smo zaista prezadovoljni ekipom, nadamo se da će sve to da ispadne kako treba. Vratim evo za sam kraj na promociju, da li je otvorenog tipa ili su u pitanju neke pozivnice? Promocije, VIP promocije, znači i medijske promocije, od 19 časa bit će održana promocija za medije, radio, televizije, predstavit ćemo album, malo pričati sa ljudima. Posle toga ide ta neka VIP zatvorena varijanta, tu će se naći ljudi koji su pomagali, znači u cijelom projektu, neki bitni ljudi koji su tu našli i kao odebrani broj nekih fanova koji će imati tu privilegiju da budu to veče sa nama. To je to što tiče promocije za ostatak fanova, vidjet ćemo se, pa ja mislim negde kraja maja, juna kad bude izašao spot, sve to bude spakovano nekoj većoj bini, nekoj malo ležernoj atmosferi. To da, najavljuješ koncert možda? Da, neka bude tako, ajde čekamo da se pojavi single Hollywood Sun, spot za Hollywood Sun i onda svidimo na nekoj velikoj bini da pravimo neko zezanje i to je to. Kraje maja, početkom juna, neka bude tako. Frizerski studio Fest. Sve vrste